Ako dete zaista ima srećno detinjstvo. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, neće dobijati sve što poželi. Naučit će da je u redu da ponešto nema i da je svrha onoga što ima da se deli. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, naučit će koja se granica ne sme preći. Šta je važno prećutati, šta je važno reći. Šta znače strpljenje, poštovanje i držanje date reči. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, spoznaće kako tuga daje dubinu životu. Kako ga strahovi i ljutnja mogu štititi od zla i kako je radost samo jedna boja na paleti osjećanja. Naučit će da je prava sreća koristiti celu paletu za harmoniju svih nijansi na autoportretu. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, neće mu biti lako. Neće biti zaštićeno od života. Susrešće muke, pitanja i dileme i tako steći sposobnost da rešava probleme. Naučit će da razlikuje svoju istinu od onoga što mu svet nudi. Naučit će da prepozna potrebe svoje jedinstvene ćudi. Naučit će da prepozna čoveka među 1000 ljudi. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, umeće o sebi i drugima da se stara. Neće hteti da ruši, želeće da stvara. Imaće hrabrosti da krene putem koji ga zove. Imaće smelosti da sanja i da ostvaruje snove. Ako dete zaista ima srećno detinjstvo, naučit će da voli druge kao sebe, da ceni život, da osjeća zahvalnost. Steći će nepokolebljivu veru, istinsku radost i mir.